lijepio ga za srce moje, ono što se kaže stranacom. I da ga više volim, da više ginem i da više jurim sa Draganom Kolinom po Srbiji, da nađemo zrnce nekoga, jednostavno, što se kaže, patimo tuševe i patimo pločice. Imamo izuzetno jednu, ja nazivam ovakve utakmice simpatične, jer su na ivici su izazova, na ivici su ponora, da li ćemo pobediti ili ćemo izgubiti. Ako pobedimo, ostajemo u ligi 90%. Još samo molim moje igrače i stručni štab da sve ovo što se dešava oko kluba ne utiče negativno na njih, ne nađu inspiraciju. Pozitivnu, jedan pozitivan pristup, a ja i Dragan i stručni štab i dobri ljudi koji su u klubu, naći ćemo, definitivno ćemo naći izvor financija i naći ćemo dobre ljude. Na putu smo teškom putu. Izuzetno mi je žao što nisam došao malo ranije u ovaj klub. Tako da, to je moja poruka. Ja nikad neću napustiti Brod. I ja danas, i zadnje godine, dve godine radim u klubu koji mi je dužan 1,5 funti, zbog bombardovanja, 99. sam raskinuo ugovor. Ali sam im to i oprostio i danas radim u tom klubu. Zato jednostavno, da se dozovemo pameti i da nađemo zajednički jezik i da u ovom klubu koji je na poluzdravim nogama, koji je organizovan sad dobro, da se pomogne ovoj deci da jednostavno dođu srećni na trening, na utakmicu, da se druže. Imamo fenomenalnu atmosferu, bez para, zamislite onda kad bi sve bilo finansijski sređeno, kako bi ovdje to izgledalo. Tako da, jednostavno, ne znam šta drugo da vam kažem. Osim da ja uživam u Vranju, uživam u gradu i to je moja poruka za meštane. Hvala im što su me primili tako toplo. Šta vam je dalje činiti, to je za gospodina Dragana Antića, za Alfu i Omegu ovog kluba, zbog koga sam ja i došao.